Kaća, moram da ti kažem da stvarno izgledaš, ono svi kažu nikad bolje, ali zaista jeste. Hvala, smršala si. Pa, znaš kako, dosta se radilo. Treniralo se dosta svaki dan, posebno iskreno, već par meseci. Nekoga sam se posvetila potpuno sebi i mnogo se bolje osjećam. Jesi možda držala, pošto sad je popularno i ove dijete, mnoge poznate ličnosti drže, ne znam, ugrađuju, smanjuju želudac da bi smršali. Jesi imala ti možda neke restrikcije? Meni ugrađivanje toga kako su balone, već kako se to zove, nije potrebno, jer ja ne moram da smršam 20 kila. Ja sam smršala 5 kila i meni to bilo savršeno za moju kilažu, moju stari visinu. Mediji su, evo sad ovih poslednjih 5-6 dana, stalno brujale o tebi, tačnije o novoj vezi. Sve si nas onako iznenadila, postavila si sliku na Instagram, čestitala rođendan Marku Gobeliću, ali ajde da čujemo sad šta i kako. Pa, znaš kako, ja sam već rekao da neću pričati stvarno detalje od svog privatnog života, ljubavnog života. Mislim da nema ni potrebe za time, nekako naša tima treba da ostane među naše četiri zida i... Jeste dugo krili, bar to? Pa, jesmo par meseci krili. Naravno, mislim da nismo trebali stvarno odmah i zbog njegovog posla. Tako da, eto, ljudi sada znaju, sada više nema, ne možemo više da se krijemo, ni ne želimo da se više krijemo, tako da sve u najboljem redu. Kada ste snimali Špicu zamiče show, ti Milica Todorović, u jednom trenutku dogodio se poljubac ili se nije dogodio, kako to komentariš? Ne, nije se dogodio poljubac. Mi smo napravili kao foru da smo se poljubile, pošto svako je trebao da smo mislili nešto da će da uradim, kao, ajmo, pošto u nas 20 godine, lepe, mlade, kao da napravimo tu foru, tako da je to bila samo fora, nije bilo pravog poljubca. Mediji su takođe komentarisali da si tokom odmora u Crnoj Gori doživela peh sa otrovnom ribom. Koliko ima u svemu tome istine? Pa, ima pola istine, ali ne bi baš otkrivala i ne bi pričala o tome. Bilo je bolno, to je najbitnije da se zna. Kako je protekao odmor već kad smo kod te teme? Skopala si onako par dana? Iskreno ti kažem, meni je proletelo jako brzo, ja sam bila samo 7 dana na moru, da vidim svoju porodicu, svoju familiju. Ne, dečko je tada bio na pripremama, ja sam otišla sa svojim roditeljima, sa svojim sestrom i sestrićem, tako da sam bila sa njima, iako sam odmorala dušu i telo, pa sam se ponovno vratila ovdje. Sad se polako vraćaš nastupima, kreće konačno da se nešto dešava. Da li su, svi sad komentarišu i tu estradnu krizu i to sve, da li su cene pevača, pevačica generalno pale na tržištu ili sve ostalo? Ja verujem da jesu, ali svakako nije lako ni ugostiteljima, nije lako ni pevačima. Ova cijela godina je nekako uticala na sve nas, bilo kojim poslom da se bavite. Tako da, jeste bila teška godina, ali nadam se da će se vratiti u normalu, da neće više biti toliko jak virus, da će i nestati u najboljem slučaju. Tako da, eto, čekamo da se sve normalizuje pa da krenemo nekako punom parom. I evo za kraj da te pitam, planiš za budućnost, izbacite si jedno onako brzo letnju pesmu, neću da se muvam. I jel planiraš možda nešto novo? Planiram, naravno, radimo na drugom studijskom albumu. On je trebao da izađe ove godine, ali nažalost zbog korone i svega što se desilo nisam htjela da iskoristim situaciju. Tako da ćemo temeljno raditi na drugom albumu. Jedna pesma uskoro će da izađe, možda za mjesec dana, malo manje. Pa brže je pesma, radio je Ogin Amidžić, Marko Kohan, tako da bit će to iznenađenje. Evo, još to da se nadovežem, svi pitaju za pesmu Vino po vino, hoće li konačno biti snimljena? Hoće sigurno, mi smo radili prvo brzu varijantu koja je izašla pre 2 godine, sad je bila akustična verzija, čekamo odobrenje da dobijemo za prava, pa onda ćemo da snimamo spot, onda ćemo da pravimo svašta nešta, eto, vidjet ćete.